ljudima i dobrodošli Counter Strike Zugarimu i danas, znači tu nismo snimali ovakve klipove, dosta vas je možda i zaboravilo, ali pre sam snimao dosta klipova gde sam zvao da kažemo razne uklete brojeve noću. Ovog puta sam našao nešto da kažemo mnogo drugačije, to jeste broj od klovna ubice i zvat ćemo ga tačno u 2.22, kao što vidite upravo jeste 2.18, znači još svega nekoliko minuta. Zašto baš 2.22, koliko sam ja upućen, koliko sam čitao i tražio po nekim forumima i sajtovima, znači to je da kažemo neko njihovo vreme kada su oni aktivni, kada se oni pojavljuju i sve to. Znam da su takve legende o klovnima, ubicama na Balkanu i bukvalno svuda u svetu prošli, znači to se više nigde ne pojavljuje sve to, ali sam ja odlučio da pozovem ovaj broj da vidim da li će nešto da se desi. Ovaj broj sam našao bukvalno jedva, tražio sam ga satima na Deep Webu i konačno sam ga našao. Iskreno ne znam odakle ovaj broj, ne znam koji je ovo pozivni broj, sigurno jeste iz Amerike ili tako nešto, tako da zbog vaše sigurnosti neću da vam dajem broj, jer neko može da pozove i bukvalno možete da napravi vidite se i veliki račun, a to ne želim da se desi, tako da čekamo još svega 3 minuta i pozvaćemo ovaj broj. Mo dugo nisam zvao nikove brojeve, znači ja mislim da je bio zadnji klip kada smo zvali vanzemaljice u 2.22 ili tako nešto, nemam pojma. Također je i 2.22 vreme za klovnom ubice, što je baš onako fucked up, znači opet sam sam kući, logično. Čekamo tačno 2.22, još svega 2 minuta i pozvaćemo ovaj broj. Ok ljudi, upravo jeste 2.22 noću, znači pozvaćemo ovaj broj koji se našao na Deep Webu. Broj je upravo ovdje na ekranu i sada ću da ga pozovem. Da li ste spremni ljudi? Ja jebeno nisam, 2.22 je, zovemo ga prvi put. Okej, okay, nije dostupno. Okej, okay, 2.22 je prvi put se ne javio, ne znam zašto, ne znam li ga neko pored mene zove ili šta god, ali zovemo ga i drugi put. Okej, okay, idemo. Okej. Okay. Više ne zvoni. Halo? Halo, ko je to? Halo? Damn. Halo, ko je to? Halo? Kakva jeza ljudi? Ko je to? Halo? Hello? Halo? Ovo nije naš broj, jebeno, ovo je broj, ja mislim iz Amerike. Do you want to talk with me? Can you hear me? Who is this? Hello, who is that? Halo? Hello? Can you hear me? Ovo je jebeno creepy ljudi, brate. Ovo je jebeno creepy, u 2.22 se jebeno javio, brate. Jasno se čuje. Znači, to je ta muzika iz cirkusa, brate, i čuje se jasno klovom kako se smeje, brate. Damn. Okej. Okay. Gasim ja ovo, brate. Damn, da li ste čuli, jebeno se javio neko u 2.22, brate. Čuo sam jasno muziku, znači to je ona muzika iz cirkusa. Jebeno se čuo smeh klovna, što je baš jebeno, brate. Au, čoveče. To je to ljudi, znači pozvali smo broj, neko se javio, neko ili nešto, znači čuo se zvuk smejanje klovna i bukvalno ona muzika iz cirkusa, što je bilo baš jebeno, znači prošle 2.22. Bukvalno javio se taj broj iz drugog puta. U suštini to je to, ovaj challenge ako mogu tako da ga nazovem jeste gotov. Znači pozvali smo broj u 2.22, javio se, čuli smo neke jebene zvukove. Po nekoj legendi treba nešto da se desi i meni, ali ovog puta se nije desilo ništa. Znači to je to, pozvali smo broj, broj se javio u 2.22. Nadam se da je ovo kamera snimila, brate. Čuo se neki zvuk, ali je mogao da budu mačke pošto ih imam baš dosta. Okej. Okay. Sve osim ljudi, to je to, znači snimili smo ceo klip, odnosno ovaj challenge jeste gotov. To je to, pozvali smo broj, javio se, čak se desi ovaj ovdje zvuk. Damn, boys. What the fuck, čoveče. What the fuck, man, what the fuck? Koliko nas tebra? Šta? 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 Šta je ovo jebeno? Šta je ovo jebeno, čoveče?
Šta? Klovo debeli, what the fuck man? What the fuck? What the fuck? Koji kurac, brate? Koji kurac, brate? Jebeni klovan se nalazi u mom dvorištu, čoveče! Da li ste jebeno videli, brate? On je kucao na prozor, jebeno, posle poziva se pojavio u mojoj kući, brate. Oh my god, čoveče, ne znam šta je ovo jebeno, bukvalno sam se prestravio. Damn, videli ste jasno? Znači, ovo je bio jebeni klovan, ovo, znači... Oh my god! Ako želite da ga zovemo još jedan put, ostavite 5000 lajkova i zvaću ga opet, ovo je jebeno. Pojavio mi se klovan u dvorištu, što je fucked up. Ako želite i drugi deo, 5000 lajkova i dobit ćete ga.